Miloše, ovaj razgovor čekam dugo i bit ću samokritičan da kažem da sam ja kriv 70%, a da si ti kriv 30%. Dakle, krivica je više do mene kao novinara koji je morao da traga za jednim šampionom koga imamo u Pirotu, a o kome malo ko nešto zna. Tako da se prvo izvinjavam tebi i svim onima koji te znaju i poštuju, s obzirom na to da si od, kako beše, prvo si se bavio ne ragbijem, američkim futbolom. Između ostalog. Da, i onda si se okrenuo bodybuildingu i sada te viđamo veoma često na pobedničkom postolju. Oprostit ćeš mi ovi 70%. Oprošteno, da. Nadam se da oprošteš ti meni mojih 30. Da, e sad dajmo da pokušamo da u najkraćem kažem ono što sam ja propustio da omogućim gledalcima portala da kažu. Kad si počeo se baviš i šta si sve do sada uspeo da ostvoriš od onih važnijih, da tako kažem, nastupa, pobeda? Prvo, hvala na pozivu vaš, Radio Dobar dan. Ispravio sam grešku. Jes. Ja sam se, kad smo već pomenuli američki futbol, ja sam se pre američkog futbola godinama bavio rekreativno bodybuilding, znači što sam u teretanu kao mlađi, da se malo pravilnije razvijem i tako to. I onda, kada sam završio sa tim drugim sportom, nekako nisam znao šta ću sam sa sobom. I onda sam rešio kao, hajde da se vratim tome gde sam ranije kao bio dobar, imao potencijala. I za relativno kratko vreme taj potencijal se ispostavio kao zaista legitiman potencijal da to može da bude solidan oblik pravog bodybuildera. I posle svega 3,5 godine treniranja od 2012. do 2015. ja sam prvi put kročio na binu i od tada sam samo u usponu. Znači, počeo sam sa nekim sedmim mestima, par puta bio peti, jednom četvrti. U men's fizik kategoriji najveći uspeh mi je titula vice šampiona države, što je zaista bilo odlično plasiranje u tom momentu, s obzirom da sam zaista, imajući u vidu, sam dosta kratko vreme trenirao i onda sam baš dao gas i prebacio se u kategoriju koja mi više leže, to je body klasi kategorija. I zaista, otkako sam se posvetio toj kategoriji, zaista je fenomenalno. E tu ima granica kilograma, kako daš? Da. Znači, konkretno ta kategorija body classic je odnos kilaža i visine. Ja sam, za mene koji sam 180 visok, mogu da budem do 85 kilograma. Da. I tih 85 kilograma za sad dosta dobro izgledaju, tako da ja sam trenutno aktuelni šampion države u toj kategoriji. Imam još, ja mislim, 3 ili 4 titula od prošle sezone, a ovu sezonu sam počeo osvajanjem 2 prva mesta na takmičenju u Vrnjačkoj Banji. Drugi po redu memorialni kup Miki Martinović. Osvojio sam tu moju body classic kategoriju koja je inače bila spojena u dve kategorije, s obzirom da ima body classic niska i visoka kategorija. Svi su bili u jednoj kategoriji, što je automatski malo teže za mene jer sam bili niži u odnosu na momke koji mogu da budu, ne znam, 90 i nešto kilograma. Bez obzira to što sam prikazao, tad je bilo više nego dovoljno za prvo mesto. I oprobao sam se u jednoj od težinskih kategorija, odnosno bodybuilding do 90. I tu sam briljirao, uzao prvo mesto. U apsolutnoj kategoriji nisam uspio da pobedim legendarnog Penju Miloševića, ali ima vremena, sezona tek počinje. E sad, dva detalja hoću da izdvojim, o kojima ljudi možda nešto znaju, možda ne. Mada sam sa tvojim prethodnicima, bilo je nekoliko naših bodybuildera koji su napravili neke rezultate, Nikolić, ranije Mirjana Ilić, tako dalje. Dosta je složen način života, ishrane, svega onoga što treba raditi dok si u treningu. A posebno je složen onaj period pre samog nastupa. To samo može da izdrži neko ko je jak. Slažem se. Psihički, fizički. Mislim, u toku sam, veoma često sam razgovarao sa njima. Zna se šta se sme, zna se šta se ne sme dok si u treningu. A ono strogo u oči takmičenja, to ne znam, čak i u čašama vode mer. Da, upravo tako. A i tu završnicu redko ko toliko poznaje da baš može sve da ispoštuje, isprostrava, što je to zaista prekomplikovan proces i zaista naporan proces, ali kao što sam malo pre pomenuo, za sad ide baš kako treba i
prezadovoljan sam s svime što postižem, s obzirom da nemam ni gurue, ni trenere, jednostavno sam, jednostavno stičem znanje. To sam želio da apostrofiramo. Miloše, ti si šampiona, potpuno si sam. Tvoja devojka ti je pomagala. Supruga. Bila je devojka, sad je supruga. Da. Čestitam i na tome. Tata je tu da bude vozač, da pridržava, da pomaže, ali ti nemaš ljude koji bi brinuli o tebe, o tebi sa one, da tako kažem, zdravstveno-naučne, naučno-sportske strane. Pa da, ta ideja je upravo pao meni na leđa, s obzirom da... Čitaš, pratiš, otvaraš internet. To je ti si samouk. Apsolutno. Izvini što tako kažeš. Apsolutno. I za američki fudbal sam bio samouk i tu sam jednostavno znao više nego svih ostalih u klubu, kao i sad za sve te stvari sveta bodybuildinga, fitnessa, ishrane. Čak sam i u poziciji da svoje znanje prenosim na druge putem interneta, na što sam veoma ponosan. Jer da ja nemam rezultate kakvi imam na takmičenjima, jednostavno ne bi imao čime da potvrdim da zapravo znam o čemu se radi u svemu tome. Znači, samouk sam, mnogi momci bez obzira što znaju dosta, ipak konsultuju se s trenerima, angažuju trenere, što je zaista veoma skupo, ali opet kad imaju zaleđinu tu neku financijsku, onda je zaista sve mnogo, mnogo lakše. Ja stalno tražim neke detalje. Još jedan detalj, da si ti sam i u onom smislu, kada su u pitanju nastupi, ti još uvijek nemaš klub, tebe zvanično niko ne finansira, tebi pomogne neko ko ima dobru volju, a ti pomogne, više to improvizacija nego jedan temeljan odnos, tako da ja se nadam, očekujem da će se sve to utemeljiti i da će Pirot imati jednog velikog šampiona koji će biti deo sportskog kolektiva ovog našeg grada i da će i iz budžeta opštine u buduće biti sredstava i za tebe. Ja se iskreno nadam da te iskorigujem, ja jesam član legitimnog bodybuilding kluba, ali što se tiče tih nekih... A ko je taj bodybuilding klub? Bodybuilding klub Partizan iz Bora. Da, to ćemo da izbacimo to, nemoj, jer gledamo te kao pirotskog sportista. Da, kaži da planiraš. Kada ovu sezonu budem završio, ako je završim kako mislim da treba da je završim, a to je apsolutnom dominacijom u mojoj kategoriji, uz mogućnost da osvojim nekog od apsolutnih titula, napravit ću malo dužu pauzu da se malo bolje spremim, da unapredim svoj izgled do temere da mogu da konkurišem kao kvalitetan takmičar na inostranim prestižnim takmičenjima, od kojih pobjeda zapravo mogu da imam neku korist. Znači, pobjeda na lokalnom takmičenju je super stvar, druženje je fenomenalno, iskustvo i sve to, ali... Ne, nastup je mnogo skup, treba skupno... Realno da, znači, kao karijerista ja moram da razmišljam u tom pravcu da ako budem pobedio recimo na Diamond Cupu u Malti, ja postajem profesionalac. I kao profesionalac počinjem da zarađujem, zarađujem od ovog sporta i onda neće biti potrebe da... Da sada daješ... Sve iz svog džepera, sve ide za pripremu sa... Neko pomogne malo. Da, jednostavno, to su prijatelji moji koji prepoznaju... Od nekih firmi? Da, znači s kojima se lično poznajem, to je i tata da preko svojih veza nađe nešto sitno, ali to je mala frakcija onoga što se zapravo... Moj savjet je da osnuješ pirotski klub i da počneš da polako prikupljaš i decu. Pirot ima svoj klub. Ja mogu da budem osnivač novog kluba, ali sa... Novog kluba? Ja ne znam bodybuilding klub koji... Sa Dušanom Nikolićem možemo da se priključimo, ali kad za to kažem bude vreme. Znači, očekujemo prinovu ovog januara, tako da ću da se posjeti malo više... Dušan je okej, možda bi mogli sarađivati. Naravno, već smo sarađivali, ja sam preko njegovog kluba i osvojio vice šampionsku titulu Men's Physique kategorije. Upravo to. Tako da, za sad je to bilo super, ali da bi se spremio za nešto ozbiljnije, za neko ozbiljnije takmičenje, ipak ću dati sebi malo više vremena da se spremim. Miloše, svadba je prošla, sve je završeno, sad ti pre sve takmičenje. Da, kao što sam rekao, drugi memorialni kup Miki Martinović je prošao odlično, naporno je bilo, evo već sad sam u opremi za trening, ispred mene je možda najjače takmičenje ove sezone, takozvano Jagodina Open, posećujem ga, evo, ja mislim, treća ili četvrta godina za redom. Kad će biti? Ove subote, 7. oktobar, bit će inostrani takmičar, to je otvoreno takmičenje, i organizator, kog sam malo pripomenuo, Peđa Milošević, ima čovjek zaista veze sa svih strana i gostuju mu takmičari iz Slovenije, Bosne,
Crne Gore, Mađarske. Ovog puta sam čuo da se najavljuju neki Rusi, što je zaista ozbiljna stvar i oni imaju dosta kvalitete bodybuildere, tako da za ovo takmičenje tempiram da budem najbolji mogući. Sutra dan posle Jagodine me čeka memorialni kup Novice Pavuljičić u Boru. Tu branim titulu takođe kao i u Jagodini. Zatim je Beograd Open, otvoreno prvenstvo Beograda, takmičenje na kome se još nisam takmičao, ta takmičenje... Je li jesen sezona za vas? Jesen i proleć. I proleć. Da, to su dve polusezone, ja preferiram jesen jer nekako mi više leži. I posle Beograd Opena je državno prvenstvo, gde takođe, znači... Kad je državno prvenstvo? 28. oktobra. Koji je tvoj cilj? Koji je tvoj, smatraš, čemu težiš? Tokom ove sezone, koja titula bi ti bila najvažnija u razvoju? Svaka je važna. Onako, plan je da odbranim sve titule koje sam osvojio prošle sezone, s obzirom da znam da je konkurencija jača nego prošli put, jer kažem, na nekim takmičenjima su spojene kategorije, to automatski znači da ima više takmičara, veća konkurencija. Nekako Jagodina Open mi je mnogo bitno takmičenje jer ima inostrane takmičara, kao što sam malo pripomenuo, ako želim da budem najbolji i da budem profesionalac, ja ću sa strancima morati da... Imate vi neke bodove da bi mogli da idete dalje ili nema bodova, kao u tenisu, kao što ima u karateu i tako dalje, nema bodova? Mislim da ne, za amaterska takmičenja u bodybuildingu je dovoljno samo platiti kotizaciju. Ne, mislim za profesionalne. Nema, profesionalni da bi se takmičili na profesionalno morate osvojiti najprestižnije amatersko. Da. Ili više njih. Dobro, a državno prvenstvo ipak ima neko svoje značajno mesto? Sa državnog prvenstva možete... Biti najbolji u zemlji? Da, nosi tu težinu, ali s obzirom da je samo za takmičare iz Srbije, upravo najprestižnija stvar vezana za to takmičenje kad pobedite da ulazite u reprezentaciju. I da. To je nekako... Sad, da li je te sezone evropsko, svetsko ili balkansko pitanje, ali zaista je opet jedno, za njim sledi... Si bio kandidat za... Već sam bio u reprezentaciji, ja sam trenutno četvrti na Balkanu, kiksnula je boja za mazanje, znači sam bio favorit za titulu prošlog oktobra, ali ima vremena, ispravit ćemo. Sve to košta. Veoma. Miloš, evo ti ruka, još jednom se izvinjam, sad smo na pola-pola. U budući ćemo biti bolji. Čestitam i srećan put u Jagodinu. Hvala puno.